I veliki pozdrav svima, danas ćemo uz pražnu šolju kafe. Koju zapravo i nemamo, jer nismo kupili kafu. Pa i nemamo, ali opet ćemo pričati bez kafe. To da ne bude bez prazne šolje kafe, već da bude bez kafe. O tome kako su Afrikanci uspjeli da odu na mjesec. Ok, drugari, možda slutite, ali zapravo nisu otišli na mjesec, jer su svemir. Ali hajde malo da napravimo clickbait clip. Tako da ono, clickbait, da čemu se zapravo radi, kako su Afrikanci otišli u svemir. Verovali ne, ganjani, tri ganjana su napravila satelit koji je zapravo otišao u svemir. I čemu će služiti? Služit će da nadzire Afriku, zapravo nadzirat će samo ga. A kako će to raditi i čemu će služiti taj satelit koji su oni lansirali? Zašto mi zapravo nismo lansirali još satelita, a znate da smo ispod Gane? A bar mislim da smo ispod Gane. Da smo ispod Gane? Pa po svemu. Da. Okej. Okay. Sigurno? Ne bi. Valjda smo ispod Gane. Valjda nismo. A opet su oni lansirali prvi satelit. Prosto pred nas su lansirali satelit. A mi smo imali taj satelit još. Mislim, imali smo plan. Ako ne znate za vrijeme Tita koji navodno smo prodali Amerikancima. Sada, nemam plan. I kao mi smo ispred Gane, oni su lansirali prvi satelit i mogu da posmatru svoju teritoriju. I tako će uštediti po mnogo čemu. Znači, prvo će nadzirati svoju teritoriju, što je okej. Okay. Drugo, šta je problem u Gani? Problem je se recimo sa vodom u Gani. I oni će nadzirati da li neko krade vodu. Verovali ne, oni imaju problema s vodom. I svrha tog satelita bit će zapravo da oni nadziru lovokradice. Nadzirat će vodu, kao što sam rekao, da li krade voda, ko troši više nego što treba vode, sve će oni to nadzirati sa tim satelitom. A druga svrha tog satelita bit će u edukacijne svrhe. Tako su bar oni rekli, bit će u edukacijne svrhe, implementirat će u školi, učit će preko tog satelita, uključit će u obrazovni sistem. I kako može mi da budu ispred neke zemlje poput Gane ili bilo koje afričke zemlje? Šta znam, ne znam šta više da vam kažem, osim toga da nismo čak ni ispred Gane. Ljudi, oni su poslali svoj prvi satelit, a mi još, ja verujem da nemamo ni nekog dokumenta, nemamo ni plan da mi uradimo nešto u tu foru. Znači, gledajte koliko smo mi zaostali kada su ganjeni poslali svoj prvi satelit u svemir. A mi dalje nismo. Što nam kaže više osim da treba će dosta toga da se poradi u našoj zemlji, a svaka čast sa Afrikancima i ganjenima što su uspjeli da lansiraju svoj prvi satelit, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!